Tradicionalna biciklistička trka ulicama Save Šumanovića po 23. put u našem gradu. Staza je identična kao i svih ovih godina. Start i cilj je trke ispred Doma kulture. Vozi se Karađorđevom ulicom, zatim pored gimnazije, pa onda pijačom kompletno do ovde do galerije slika Save Šumanovića, zatim skrećemo levo pored kuće Save Šumanovića i ponovo se vraćamo gore u Karađorđevu ulicu. To je krug nekih 2600 metara, trka je otvorenog tipa i boduje se za Kup Srbije. Imamo jako dosta prijavljenih učesnika i ove godine smo napravili mali dodatak celoj trci, odnosno podelili smo trku na više manjih trka, tako da smo uvrstili i kategoriju U9, odnosno najmlađe takmičare koji su registrovani, pa sve do senior, znači sve kategorije mogu da učestvuju. Mislim da će biti negde oko 8 trka, različitih trka. Trke su manje kilometraže, ali su tako koncepirane da su se boduju za kao prolazni ciljevi, tako da će biti poprilično brzo i zanimljivo takmičenje. Zamolio bih građane Šida da budu strpljivi u nedelju 11. Grad će biti delimično zatvoren u centru grada i ulice koje će se voziti trka. Naravno, zamolio bi i sve građane koji žive u Karađorđevoj da toga dana ne parkiraju u ulici Karađorđevoj od pošte do Doma kulture, tako da moramo zatvoriti tu ulicu i napraviti bezbednu za takmičare, jer nam je tu i start i cilj. Još jednom zahvaljujem se svima na strpljenju i razumevanju. Trka će trajati negde oko 4 sata, tako da ta 4 sata će biti zatvorene ove ulice za saobraćaj.